Magdalena, čao! Čao svima! Danas je subota, 2. decembar i Magdalena i ja smo se spremili. Evo sada žurimo, idemo na predstavu. Inače, Dom kulture u našem gradu ima jednu lepu i dugu tradiciju koja se ogleda u tome što su u toku ovih zimskih meseci, počeo od 1. novembra pa do kraja maja meseca, gotovo svake subote održavaju pozorišne predstave sa početkom u 12 sati. Vi ste u našem prethodnim snimcima već imali prilike da vidite veliki broj dečjih predstava, a danas ćete imati priliku da vidite najzanimljivije detalje iz predstave koja se zove kako, Magdalena? Aladinova tajna lampa. Biće ovo jedna verzija Aladinove čarobne lampe pod nazivom Aladinova ciciban lampa. Ja se nadam da će biti zanimljivo kao što je bilo i prethodnih puta. Tako, Bubu? Veliki pozdrav i poljubac za sve zaposlene u Centru za kulture Pančevo. Hvala vam na tome što ste pružili mogućnost našim mališanima da rastu uz pozorišne predstave, da se druže, zabavljaju i slikaju sa poznatim glumcima. Svaka čast, bravo za vas! Hajde, Bubu, žurimo. Nadam se da ćemo stići na vreme. Zdravo! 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 Jedna pitajte za vas, a gde vi živite? U Pančevu! Pančevu! A kažite mi, da li vi u tom Pančevu živite u Šnalicama? Pa ne znam, nemam ja da ti kažem želje, ja imam samo neke probleme.
vreme. Pardon, ja nisam psiholog. Dakle, tvoja prva želja je... Znaš šta, ja sam se zaljubio. O, izvini, ne mogu nikoga da nataram da se zaljubio nekoga, to ne. Ne, pa i ona se u mene zaljubila, znaš? O, pa to je lijepo. Pa nije lijepo. Kako nije? Pa lijepo, nije lijepo. A kako nije? Pica. Želite da budeš princ? Želim da budem princ. Hoće da bude princ? Hoću da budem princ. Ništa lakše. Hvala da ću da nego što? Pa ti si genijalan. Hvala. Pa ti si najveći. Hvala. Uj, ti si na jemoj, molim te, pa. I vi. O, babu. O, princa. Na posao. Ja sam da kopri.
tamo nema duh. Džafare! Pa gde je duh? Džafare! Pa zar ti nisi čuo da duh mi ispunjava želje zlim i okolim ljudima? Majkim. Pitaj me još jednom. Udaj se za me. Ustani! Zašto? Budu prvo venčanje. Molim te, ne! Ne, ja sam iz domaćinske kuće i meni su rekli da će prvo se venčaš pa se onda ljubiš pa mi onda kuvaš ručak.